Vršane, kakvu korist izvući iz ove utakmice posle poraza? Mislim da svaka prijateljska utakmica ti donosi neku korist, tako da pogotovo iz poraza mislim da može da se uvek izvuče mnogo više nego iz dobijene utakmice, tako da imamo dosta vremena da analiziramo, ne treba nikakvu paniku praviti, treba samo da budemo mirni i da se pripremamo što je bolje za Kostariku. Koliko rezultat može psihički da utiče malo negativno? Pa mislim da ne može, tako da ovo su prijateljske utakmice koje služe za igravanje, bilo je dosta novih igrača, tako da sve su to normalne stvari, bitno da imaš neke principe igre u igri i da pokušamo to da ispoštujemo. Šta je ono što te raduje? Dobro, mislim da smo imali neke šanse, da me raduje. Pa sad, ima dosta stvari da se analizira, mislim da je bilo i nekih dobrih stvari, nekih loših. Sad, konkretno nešto da sad kažem iz ovog ugla, ne bih znao da kažem, ali mislim da ćemo izvući dobre pouke. Kako se Sergej uklapa, ne samo ovdje nego i na treninzima, pošto dugo nije igrao sa ovom ekipom? Pa jeste da nije igrao dugo sa nama, ali igrao je samo jednu utakmicu koliko znam. Tako da on je inteligentan dečko, tako da mislim da će na najbolji mogući način da se uklopi. Tako da mislim da mu to neće predstavljati problem, mislim da ćemo i mi stari igrači da mu pomognemo da se uklopi što je bolje moguće. Ovo mi je prva utakmica posle dugih sezona. Jeste uspjeli se odmoriti, evo sad kad ste odigrali ovih 90 minuta? Pa dobro, i jesmo i nismo, mislim da u suštini ako se odmoreš koji dan u mislima si na pripremu za svetsko prvenstvo, tako da mislim da su svi fokusirani na to i moramo svaki dan da iskoristimo da se što bolje pripremimo za prvu utakmicu što nas čeka na svetskom prvenstvu. Hvala. Nema čemu.